Pozdrav youtuberi, evo nas, igramo Sampi, ja i moj drugar Aca. Aco, javi se. Danas će malo da se zezamo, trkanje IP od servera će da vam bude u deskripciji, znači server samo za zezanje, radite šta hoćete, ništa ozbiljno. Ajde se trkamo, a? 3, 4, pozor, sad. A, nema nitro, nema nitro. Šta, mućek sam uključio, klip ne laže ako ja lažem, zezam se. Ćemo stigneš. Što da ne smijem? Koči, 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 koči. Ajmo na Bike 4 da pokažemo malo. Znači u kucati tu imate CMDS, to su vam komande, nego C. A to je za CMDS. Što? Gledaj ovu pušku je. Šta ovo je? Nema, nema, nema. Idi SJ i uđi kod mene u helikopter. Volim te da uzmemo hidru, požuri. Si ušao? Nisam, sad sam kanim. Ajme. Mogli bi kad bi mogli ovdje da poletim. Ali imaš padobran? Nemam. Pa penji se onda kod mene na motor. Če preživimo valjda, ide. Ajmo. Ludi. Ja uzimam Helš, za tebe ne znam. Ja uzimam Huntera. Hidru. Nemoj skačeš slučajno. A koja je Hidra, ne znam. Hidra ti je helikopter, Hunter ti je... Ne be, Hunter ti je avion, a Hidra ti... Ne be, Hidra je... Eto, sišli smo bezbedno. Sad ulazi u helikopter, čekaj. Helikopters. Idemo ovaj, ajmo pati. Čekaj, idem gdje je. A to je ovam. Area 51. Gledaj ga be ovaj, ajde upadaj. Idemo. Pritisnemo malo dvojku. Kad pritiskate dvojku idete brže. Ajmo brže bre. Čekaj, ne tamo ovam. Ali dobro vozim Helš, priznaj. Evo. Pa to ti kaš. Čekaj, ali ima jedna... ja tebi spuštam ovdje. Iskači ovdje, čekaj, iskači. Ti uzmi helikopter. Idem ja da uzmem hidru. Uzet će mi neku hidru, mora da idem pod ruku. Ima vam. Nema. Ništa, ja ću idem sa Helš, ajde. Idem uzmem tank. Neću tank. Gotuj se 510. Pa može... Šta se dešava kad to radiš? ne znam, dobro ne znam. Znači kad kucate gotuj nečiji ID, teleportujete se do njega. Da li ne mogu da ga pogodim? To vanredne mere izaziva, čekaj. Gdje je ovaj? Čekajte, vidim da. Gledaj koji ne znam da uzi ovaj Helš, ja pa Helš avion. Dođi. Aj, meni ovako lakše. Ajde. Oni slepac. Hidra. Ne, hidre imaju vam. Nek idem ja na onu tamo. Ajde, vidimo se. I drugi put. Gdje da idemo? Čekaj be, tek sam ušu hidru be, polako. Što volim ovo. Vidim te. Znači na osmicu ubrzavate, znači ovo je lud avion. Ne bi znali, pa ozbiljno ja nisam znao pre godinu dana. Ko mali kad sam igrao GTA nisam znao. Vidimo se. Imaš ti jednu hidru? Ne! Imaš vam u bazu. Gledaj ga ovaj, ne znam da vozi.
Šta bi ovo nema nikove? Joj, gađam prazno. Dođi. A, neću ovamo. Ovo ćemo. Dođi. Ne, šta mi je? Pa mnogo brzo idem, čekaj. Šta mi je? Pa ne znaš da igraš. Čekaj, stani. Mora usporim. A to je tvoj problem. To sam uzeo sad pravog hiru, vidjet ćemo. Pogodak. Ja ne biram, uzimam bio. Pogodio sam ga, a nisam ga ubio. Sad ću ti kažem da se goto do mene. Čekaj. Gotoj si do mene. Gotoj si do mene. Evo, Aj, ti si uzeo. Ajde, ja mislim nisi uzeo, pa evo ti ovdje. Ajde, idemo. Hoće se gađamo ja i ti. ja prvo da vidim kako se vozimo. Sad ću ti roknem. Pritisni osmicu tamo pored tastature. Idemo. Dođi. Direktan pogodak. Dođi. Opa, bandera. Ne. Tank. Ne. Idemo, Area 51. Ček, stani se, popremo vamo. Skači. Budi Rambo. Čovač. Ne be. Ček, stani. RC Bicycles. Idemo ovo. Aha, jeste. Baš tako rekoš. Jeste, pa pucaš za džabe. Kako se ovo vozi, bre? Sleć. Skači, bre. Ne, tamo, bre. Vidio sam te kako teleportuj se do mene, ja sam ovamo. Moja ID je 230. Neka ima bolja metoda. Samo da nađem hitro. Dođi. Ne, to. Vidim te, a kako tako odskočiš sa Y. Čoč, kako tu budale. Šta mi urade? Sad ću da mu dam znanje. Sad ću da mu dam znanje. On će mene da gore. Dođu vamo. Gdje se kriješ tu? Pa nema tu krenu. To si be ti, be. Gdje si pošao? Gledaj ovaj su autobus, be. Zapao im je ovaj avion za tebe. Eno je hidra. Mora nekako proleti. Gledaj ovaj šta vozi. Misliš da imaš veliki avion, sad ću ti ja dam znanje. Ajmo, bre, ajde. Čekaj malo da idem u visinu. Znači, pritiskate H, leti sam u visinu i... Da. Aco, goti se do mene, pa će budemo na avion zajedno. Gotovo sam se i pao sam od aviona, vidio sam. Nisam vidio. Sad ću se zakucam vas, sad ću vidjeti šta je teroristički napad. Idemo. Gdje su bi ovi? A, ne. Hidra. Čoč, ok. Hidra. Ovo volim. Kad mi je prazan put, stoko jedna. Sad ću tebe prvog da gađam. Ne tebe, budalu. To. Pogledaj, još malo. Može čovjek da uzleti lepo do... Aha, ti me pogodiš. Sad su ga nadrljali načisto. Gotovo sam se do tebe. I pao si. Stvarno. Aco, ovo sad radi. Gledaj se ga. Ne, bandera! Nema šanse. Sad sam se gotovo do tebe i opet sam pao. Očito tako. Beži be ti sa krilobe. Le. Sam ginuo. Ali idemo kod... Sam se gotovo do tebe i opet sam pao. Goti se do mene, ovdje DM. Jedan, čao. Jeste.
Lele, znam. Gledaj be, ko je ovaj s avion? Znam šta ću da uradim. Eno, tamo je Area 51. Idem ja da uzmem Hidru ili Huntera i sve da vas pobijem. Čekaj, dođi vamo s ovaj Belici idemo, ajdemo. Šta vas bili? Da se hopnemo. Pa nisam ja tamo. Ja sam se gotovao do tebe. Evo, zašto sam se gotovao sad do tebe? E pa odavde, idi kost crta Area 51. Da uzmemo Hunter i Hidre i da idemo u borbu za bolje dana. O, ime. Edo, kucam. Area 51. I uzmi šta hoćeš i idemo se bijemo. Aha, ti će mi uzmeš Hidru, dođe on. O, koji si to film gledali, dečko? Koji čiter, ne mogu da ga ubijem. Neće mi. Šta je be ti, dođi be, aha. Aj se malo zezamo, imamo drift. Nema drift, idemo race. Race. Kako nema race? Nema rata, nema Bakje. napred. Šta ovo će ovaj? Snož. Nema nož. Kako ne mogu da kupijem? Area 51. Ladno čiter. Slušaj muziku. Cigana, evo me pored tebe, što se tiše, bre? A be idem da preskočim ogradu be. Vidiš? Vidim tebe, ti si zaseo taj karting ko... Mene, bre. Gledaj kako se to radi. Zezno se, čekaj. Gledaj, iz prve prolazi, gledaj sada. A, čekaj, stani. Iz prve. Gdje si ti? Evo me hoću da preskočim ogradu. Uspio sam. Dve hidre, Aco, požuri. Gotovo se do mene. I polećemo ko ovi pravi. Ajde, požuri. Ja krećem. Čekaj, stani. Čekaj. Pa ne mogu da čekam ovdje se pucaju. Ajde, brzo uzimaj avion i poleci. Ja krećem. Dete tu udari. Idemo. 3, 4, pozor, sad. Lele, da se spawnuje hidra ispred mene, tečno bi mogu. Idemo. Ovo ne može s avion. Ne. Ne daj se. Tako. Dođi ti. Nemoj da dođeš. Plan napada. Udri stoko. Idemo. Ne! Iskoči iz aviona, dođi do mene. Čekaj, spawnem neki avion, nešto. Dvoj, gotovo sam. Idemo. Ako poletim... kako padam sad na njih. Ajde, vidimo se. Pokupi. Ima li B ovdje? Ajmo na Bike 32. Dođi na Bike 32 da prelazimo. Gdje si pošao? Pa nazad. A, vidim te, opa, van. O, laganica. Šta je sad ovo? Da dam ja gas. Koji ti ID? Koji ti ID? 230. I ti li si pao? Aha. Idemo.
Šta sam uradio? Idi se ju. Da pokušam da ukočim ovdje treba se takmičiti ko ukoči. Znači pustite se samo i kad dođete na ravno, ko ukoči, a val mu patofna. Ajmo, koči, čekaj driftujemo. Ne može se driftiti s ovaj auto retardirani. Može, eto ga, koči, pa gdje ćeš u Rikard? Tako, koči tako, nije tako. Koči. Daj gas, hoćeš gore. Buhahaha. Koči. Inače to nije cheat, to kad pritisnete H na ovom serveru on stavi. Ali koči. I to bi bilo to. Vidimo se.